Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux, moćna magična energija. Ovde na Akilijanu zovemo je Dah. Flux je toliko jak da je morao biti zabranjen, osim u galaktičkom fudbalu, najsjajnijem sportu u univerzumu. Ali pre 15 godina misteriozna eksplozija je potresla Akilijan, izbrisala Dah i uništila naše šanse u galaktičkom fudbalskom kupu. 15 godina bez dobrog tima, ničeg osim snega i leda. Sada se nada ponovo rađa. Novi, mladi igrači koji će da povrate Dah Akilijana. Naša sudbina je u njihovim rukama. Galaktički fudbal. U prethodnoj epizodi galaktičkog fudbala. Da li znate gde je trenutno? Uspeo sam da ga nađem iako ga nisam ni tražio. Šta? Održat će čak i nekoliko treninga. Ubeđen sam da možemo oživeti Dah Akilijana. Izabrat ćemo samo najbolje među vama. To je holotrener, virtuelna mašina za treniranje. Kako je bilo? Apsolutno sjajno! Arč. Moram da nađem Arča. Želiš da uđeš u njegov novi tim? Rocket, da li tvoj otac zna da si ovde? Da, zna i ne slaže se sa tim. To je Dah! Klemp i ja smo konačno odabrali vas osmoro. S mesta moramo sazvati društvo Fluxa. Dah Akilijana se pojavio. Nešto se konačno dešava na Akilijanu. Naša glavna briga je to što Arč pokušava da probudi Dah Akilijana. Plašimo se da će buđenje Fluxa destabilizovati galaksiju. Svi znamo da Dah Akilijana uopšte nije moćan. Nasuprot onome što ste oduvek mislili, on nije odgovoran za ledeno doba koje je obuzelo ovu planetu. Izgleda da si bolje obaveštena od mene, gospodarice Simbai. Naš krug je tu da spreči da se Flux koristi izvan galaktičkog fudbala. On ne predstavlja nikakvu opasnost u oblasti sporta. Znam to, učitelju Simbra. Otkud znamo da se tehnoid ne krije iza Arča? Ja poznajem Arča. On nije tip čoveka koji bi prodao dušu tehnoidu. Možda. Ali još uvek je tu nešto što me posebno brine. 6 od dece koja su izabrana za njegov tim bolovala su od čudne, neobjašnjive groznice pre nekoliko godina. Svi su oni rođeni odmah posle velike eksplozije. Eksplozije čiji razlog ne želim da znam, ali morate priznati, gospodarice Simbai, čije posledice još uvek ne znamo. Ne mogu da verujem! Kako ona to radi? Pogledajmo izbliza, sigurno ima krila na leđima. Grešite, momci. To nije anđeo. Anđeo je tamo. Okej, hajde da pređemo na kontrolu lopte. Brzina? Maksimalna.
podsjeti me! Zar fudbal nije bio nekad igra? To je istina. Kako to da mi nikad ne igramo utakmicu? Da bih mogao da dremnem na golu. Već sam vam rekao, niste ovde da biste se zabavljali. Nisam vas regrutovao da stojite okolo sa rukama u džepovima. Ovde ste da bih od vas napravio pravi tim, sposoban da pobedi najbolje u ligi. Igraćete utakmice kada budete spremni. A kada bi to trebalo da bude? Očigledno još uvek ne. Vidi, Mikro Ajse, ti si pravi glupan. Ne znam šta me sprečava da zadavim tog tipa. Strah, verovatno. Da, tome služe pravi prijatelji. Oni uvek nađu prave reči koje bi učinile da se osjećaš sigurnije. Da li je već razgovarala sa nekim od vas? Sa mnom ni reči. Za one koji su zainteresovani, jutro sam završio instaliranje sobe za masažu. Hej, to je prva dobra vest danas. Jesam li nešto spominjao o dobrim vestima? Mislim da dobijam morsku bolest. Zašto smo mi ovde? Možeš li mi to reći? Da igramo fudbal ceo dan. Može li biti gore, a? Možda bi radije radio u rudniku. A možda na kraju počnem da se pitam baš to. Radite kao moj brat. Budite malo filozofi. Želeli ste da me vidite, gospodine? Tebe jesam, tvoju kameru nisam. Stvarno mi je žao. Tija, kada si razvila dah Akilijana? Dah čega? Koliko dugo si sposobna da radiš to što radiš sa loptom? Od malena, gospodine. Čak se i ne sjećam. A tvoji roditelji, kako su reagovali kada su to otkrili? Oni još uvek ne znaju za to. Moji roditelji su važne diplomate. Oni su stalno na putu. Mene je odgajila guvernanta. Bar znaju da si ovde, zar ne? Zar niste dobili njihovu poruku? Da, jesam. Dajemo našoj ćerki Tiji dozvolu da igra u vašem timu. I veoma smo ponosni zbog toga, gospodine Arč. U redu, idi spremi se za program. Mama, ne znam šta da obučem. Idemo uživo za sat. Ne mogu da verujem. Pa bit ćemo na Arkadija vestima. Svi u galaksiji će nas videti. Saberi se, Mej. Uzmi haljinu koja ti najbolje stoji. Ali sve mi najbolje stoje. Izgledala bi predivno u plavom. Savršeno ti se slaže uz oči. Ako nisi primetio, ovo je ženska soba. Da, veruj mi. Primetio sam. O tome se i radi. Ne verujem ti. Pa, Mej, ne znam za tebe, ali ja bih rekao da ovo baš i neće biti lako. Ne ideš valjda tako obučena, Tija? Nemam nameru da idem. Ne želiš da budeš na televiziji? Više volim da sam iza kamera. Arkadija vesti. Vesti koje se šire galaksijom. Koje se šire galaksijom. I posebno sa male planete Akilijan. Svašta se dešava na Akilijanu ovih dana. I ti to nećeš osporiti, zar ne, Kelly? Ne, neću, Nork. Zato što vam se javljam uživo sa mesta koje neki smatraju ukletim od kada je došlo ledeno doba. Ja sam na starom stadionu Akilijan. Kao što vidite, ništa se nije promenilo i ja nemam nameru da se zadržavam duže na ovoj neprijateljskoj teritoriji. Pa ipak, ovo mesto tragičnih sećanja je upravo ponovo zauzeo čovek. I to ne bilo koji čovek, već Arč. Bivši prvi igrač Akilijan tima.
Iako je teren van upotrebe, to nije slučaj sa podzemnim objektima i stadijumskim hodnicima čudnovato pošteđenim od ledenih nanosa koje trenutno renovira mala vojska robota. Arch je pristao da odgovori na sva pitanja koja čeznemo da mu postavimo. Naprimer, kako on planira, kako kaže, da ponovo ispiše sportsku istoriju na našoj divnoj planeti sa timom Novajlija koje je upravo regrutovao. Odgovorit će, nadam se, sa svojom legendarnom direktnošću. A također ćemo upoznati njegove studente, tu srećnu decu koja su izabrana da odgovore njegovom neverovatnom izazovu. Ali da li je to pitanje sreće ili je to... Tata, šta to radiš? Jako dobro znaš da je moja konačna reč ne. Pa zašto onda nastavljaš da povređuješ sebe gledajući to? Ne činim to ja, već ti! Arch se povlači nekoliko koraka kao i uvek. Publika je zanemela. Da li ćemo biti svedoci nečuvenog događaja Akilijanske pobede? Kruže glasine da ste podneli zahtev Ligi kako bi vaš tim mogao da se takmiči u sledećem galaktičkom kupu? To nisu glasine. Zar ne mislite da je to malo prerano? Liga će to da proceni. Zaista mislite da možete da formirate tim za tako kratko vreme? Zašto da ne? Šta je sa crvenim tigrovima? Šta ćete uraditi povodom zvaničnog Akilijan kluba? Ako budemo zvanično priznati, predložit ću utakmicu kako bi se utvrdilo ko će predstavljati Akilijan u kupu. Zanimljivo. A šta vaš bivši prijatelj i saigrač misli o ovome? Mislim naravno na Artegora Nexusa, trenera crvenih tigrova. Neko ko voli takmičenje onoliko koliko to voli Artegor, svakako neće odbiti da se takmiči protiv kluba koji je slabiji od njegovog. To je čudno, Artegore. Izgleda kao da se bojiš suočavanja sa Arčom. O čemu to pričaš? Čega se plašiš? Imate mnogo veća sredstva nego on i tvoji igrači su trenirali mnogo duže nego njegovi. Ne plašim se nikoga i ničega. Pogotovo ne Arča. Bolji sam trener od njega. Uvek sam bio bolji od njega. Promašio nijedan. Nikad nisam video tako sjajnog dodavača. Nema šanse. Reci mi da je ovo noćna mora. Nisi dobro spavao? Ja kao beba. Ništa čudno. Ti nisi imao nekog ko spava pored tebe i po celu noć govori kako će biti najveći igrač u galaksiji. Pričao sam u snu? Ne, da si samo pričao.
Izgledalo je više kao da si sam osvojio galaktički fudbalski kup za jednu noć. A zašto da ne? Šta zašto da ne? Zašto ne bismo osvojili kup? Da, svakako. Prestani da sanjaš, drugar. Probudi se i pomiriši kafu. Dobro jutro svima. Imate tačno 30 minuta da se spremite i pojavite u holo trening sobi. Osmeh, Micro Ice. Najzad ćete igrati utakmicu. Idemo. Kakva snaga! Tačno 120 km na čas. Više bih voleo da je lopta bila sporija, ali da je išlo u gol. Znaš li šta nam nedostaje, Arče? Vreme, mnogo vremena. Možda, ali najviše jedan dobar dodavač, ako razumeš šta mislim. Wow! Kakav gol! Izgleda da se mala Tija lepo prilagodila mom holo treningu, a? Rekao sam ti, Arče, sa tvojim idejama i mojim mašinama, vidiš, uspećemo! Sastanak lige se održava na 15. spratu, zar ne? Da, tako je. Nešto mi nije jasno, Blaylock. Zašto Tehnoid insistira da Arčijev tim bude zvanično priznat? Ja nisam Tehnoid. Bez uvrede. Onda zašto ti, Blaylock, direktor Tehnoida, insistiraš da Arch dobije priznanje? To se tebe ne tiče. Ali ja dajem svoj glas. I ja silazim ovde. Nikada u životu nisam ovako teško radio. Čak ni u rudnicima. Sve me boli. Čak me i kosa boli. Videla sam te na TV-u. Bio si odličan. Stvarno? Nisam izgledao previše nervozno. Šta se desilo Džoku i ostalima? Zašto nisu sa tobom? Ostali su gore da gledaju utakmicu na TV-u. Kako mogu da gledaju još fudbala? To je previše. Ako vidim još jednu loptu, ubiću je. O, dušo, mislim da ćeš viđati dosta lopti. Zašto to govoriš? Upravo sam čula na radiju te Liga zvanično priznala vaš tim.
Sada Fudbalska federacija treba samo da organizuje utakmicu između Crvenih tigrova i Arčijevog tima, da bi se utvrdilo koji će od ova dva tima učestvovati u kvalifikacionim rundama Galaktičkog fudbalskog kupa koje počinju za nekoliko nedelja. Kažem ti, osvojit ćemo ovaj kup. Osjećam to. Najbolji smo. Imamo još nekoliko dana da treniramo kao ludi. Plus prijateljska utakmica sa Vambasima. Uspećemo, Arče. Ne bez dodavača. Sećaš se kako smo reagovali kada nas tata nije pustio da igramo fudbal? Čak smo počeli da pravimo raketu kako bismo pobegli na drugu planetu. Da sam ja slušao oca, danas bih još uvek imao svoju nogu. Da, ali ne bi iskusio sve one magične momente dok smo bili tim. Kada smo krenuli da osvajamo svet, tvoj sin je nadaren, Norata. Nadarenije nego što smo mi bili u njegovim godinama. Mogao bi postati zaista veliki igrač. Postaće dobar cvećar. Nema ništa loše u tome. Njegova strast je fudbal i ti to znaš. Ovo je privatan posed. Ne bih voleo da moram da zovem policiju da te natera da odeš. Idem, Norata. Ovo ti više neću pominjati. Imaš moju reč. Arč! Jedna utakmica. Daću ti roketa za jednu utakmicu. Onu protiv Crvenih tigrova. Ako izgubiš, roket se vraća ovamo i ne želim više da te čujem. Nikad! To mi izgleda kao ozbiljan napad Vambas gripa. Da, ovaj lek je moja jedina nada da izlečim svoju bolest. A plata Vambas igrača ti ne dozvoljava